Kako komentarišete trenutnu političku situaciju? Pa dosta teško. Stranke ne mogu da se dogovore oko izbora nove vlade. Šta da kažem? Nije dobro. Nadam se biće valjda neki sporazum da malo krenemo da radimo nešto brže, bolje, da ovaj narod malo bolje živi. Pa ne znam, nije dobro. Da ćemo kako će da vodi. Ovo ne vodi nič. Mislim da je malo nezgodan, zategnuta, ali optimista sam. Ja mislim da treba se dogovoriti. Morat će. A jel, ono, protivno posle izbora i neizvesnost ne radi ništa, ne bi bilo dobro. Mada su mnogo suprotno orijentisani. Biće teško. Dosta komplikovana. Ne očekujem da će nešto uopšte da se promeni ozbiljno, jer sve stranke vuku svaka na svoju stranu i nažalost, verovatno će biti ponovo izbor. To je kriminal. To nema što, to je nešto posebno, to nema. Nema priča o tome. Ima, ali ovo je posebno, ovo je baš posebno propast živa, nema što. Kako komentarišete trenutnu političku situaciju? Vrlo loše. To je shodno ovoj situaciji u Finskoj, kako beže baba, kuća gori, a baba se češlja. Država propada, oni se igraju sami sa sobom, nema toga ni... Ne, vrlo nezadovoljno, ne znam ja ko je zadovoljan sa sebe od onih uličara i lopova.